fakultetu i bilo je različitih aktivnosti studenta, ajde da ih nazovemo protesta. Te jedne tipa aktivnosti protesta. Mnogo više i više su se ticali nekih širih i društvenih tema, a manje budžeta i bodova, koji su sad postali ključne teme koje studente mogu da motivišu, mobilišu, da se organizuju. I mislim, to je isto prirodna i normalna stvar. Zaista ste pod velikim pritiskom. Svi smo pod velikim pritiskom. Da se proizvedu reference, da se biramo, da se prođu prijemni, da se upiše ovaj ili onaj stepen studija na budžetu i tako dalje. To su veliki pritisci za vaše porodice, za naše porodice. Ali i ta rešenja su deo šireg nekakvog konteksta društvenog. I mislim da studenti bi trebalo da malo aktivnije učestvuju u diskusiji tih društveno važnih pitanja. Pošto smo pomenuli proteste, mislim da oni jesu nekako bili jako važni za našu generaciju. Da postoje razlozi možda zašto je to tako izgledalo u tom trenutku. Studenti se, nažalost, aktiviraju samo u tim trenucima. I to je veliki problem. Znači, to je ovo što je profesorka Danijela pričala. Super je imati zahteve, super je videti problem, super je istaći taj problem, ali na tome mora da se radi kontinuirano. Ne možemo samo da se aktiviramo na 2 nedelje i onda napravimo haos i onda kažemo stop i posle 2 nedelje kao zašto sad se ništa nije desilo. Dakle, postoje možda i drugi mehanizmi, ne kažem da je taj loš. On je svakako legitiman u nekom određenom, kada u momentu, na kraju krajeva, kao i bilo kojoj instituciji, kada institucija zakaže, onda ti preuzimaš i kažeš stop. Ali nije jedini i ne može samo sa njim. Znači moramo u kontinuitetu da gradimo tu poziciju, bolju pregovaračku poziciju i bolju poziciju da možemo da imamo neku drugačiju. Za studente, da. Ali to što sam htjela da kažem, mislim, nekako stvari osvestiti da i sve to što se desilo jeste možda zapravo odraz upravo te neke šire slike. Da. Koje polazi ne samo od fakulteta, recimo, jednog nivoa, nego već i od mnogih drugih problema koji zapravo se, eto tako, prelivaju zapravo u tu našu instituciju. Koja je nekako zapravo, kao, kako da kažem, gateway to arhitektura, bez... Jel te, kapija, da. I to je taj naš zapravo prvi susret sa svim tim što ne valja. A mi se nekako izgleda spontano hvatamo za ono što nam je zapravo možda približnije u tom trenutku ili najviše utiče na možda neke te naše, da kažem... trenutne probleme. Da, možda materijalne prirode ili kako već. Mnogo je važno, sad samo još 16. refleksiju. Zato što ne volim da završim ja podcast, to mi je najgore. Voditelj ne treba da zaključuje medijator. Taj razvojni kontekst sada podstiče individualizaciju, podstiče kompeticiju. Znači, kako se sada izlaktati, kako biti bolji, kako biti brži. To je prirodno. Znači, pristati i na to, ali to treba osvestiti da donosi zaista koristi, ali u nekakvom kratkom roku. Da je jako važno, ako planirate da ostanete u nekoj zajednici, da zajednicu snažite podjednako kao i sebe kao pojedinca. Jer kao sposoban i moćan pojedinac u jednom trenutku ćete se probuditi u okruženju u kom više ništa ne postoji. Mislim, mora da se brani zajednica. Zajednički.